Ćao, drugari! Ja sam Jaroslava i hoću da pričam vama jednu najlepšu pesmu. Mene ona baš sviđala. Zove se Veliki kapetan. Od danas ja sam zapovednik na brodu Queen Ruši i ne dozvoljavam više da me u 8:30 strpate u krevet. Ali nije potrebno reći. Operi uši. On zna kad će umiti i kad će na počinjak ići. Njemu treba s poštovanjem i pozdravom prići. Kapetana slušaju svi mornari na brodu. Posada cijela. Ja mislim, svakog dana on jede voće koje poželi i hoće. I njemu sigurno ne sipu u tanjer nekada zloboga na ukus na jelu. Kapetan odabere ono što mu je najviše prija, ono što mu je milo, a kuvar ima da kuva, ne da guđe i iznosi šta bilo. Od danas, makako bilo hladno, ja ću na ulicu. Recite, zar se kapetan čuva dok bura morem duva, da ne nazebe i ne dobije tamo nekakvu kijevicu? Kapetan zna šta radi, gdje će i kuda ići. Njemu treba s poštovanjem i pozdravom prići. Ovo je bila pesma Veliki kapetan. Ako vam je sviđala, stavite like. Ćao!